A reci mi ovo, što se ne oženi, bogati? A, zašto? Pa zato što svaki put me pitaju ono, ej, imaš ribu, ej, imaš ženu, ono, kao, nemam, znaš, ono. A oni kao, pa naš, trebalo bi, ono, rekao, pa evo vam sad, jeve vam sve, ono, evo sad će da bude, ono, i sad nemoj me smarate, više. Napio se, pa zaboravio. Napio se? Ja. Koliko puta se napio, ili si duže bio? Čita život. Pijem bio. A... 70 godina pušim, preko 70 godina pušim i pijem.